Dobro jutro. Evo me na planini Grunten, koja mi je skoro u dvorištu. Pola 9 ujutro, minus 12, hladno, a kad se krećete nije loše. Trenutno sam na 1500 metara, do vrha imam još malo, nije daleko. A htio bih danas da vam pričam o psihičkoj i duševnoj samopomoći kroz sport. Ovo što ću vam pričati je na osnovu ličnog iskustva, višegodišnjeg iskustva mog. Neću objašnjavati fiziološke procese ili bilo kakve naučne činjenice, samo moje iskustvo. Dugi niz godina sam bio u dubokoj depresiji. Krenulo je kao neki duševni bol koji je trajao par mjeseci. Taj duševni bol se pretvorio u fizički bol koji je postao nepodnošljiv. Jedva sam išao na posao. Dobra stvar je što sam i tada radio sa decom i to pomaže. Deca pomažu mnogo. Njihova energija je fantastična. Zato je i to moj izbor u svakom slučaju da radim sa decom. Čak mislio sam da ne postoji ništa gore od tog duševnog bola. Znači da ne postoji ništa gore, da nisam znao šta ću sa sobom, nisam mogao ništa da radim. Nisam jeo, nisam se kretao. Jednostavno nisam znao kako da se borim sa time. Naravno ljudi s kojima sam bio u bilo kakvom kontaktu na poslu ili ovako ili onako, nisu znali da imam bilo kakav problem, osim ljudi kojima sam ja to dozvolio da znaju. Kad sam mislio da ne može gore, taj bol se pretvorio u depresiju. Znači, depresija je za mene bila takva da nisam osjećao ništa. Da su mi osjećanja otupela. Terao sam se nekako. Nisam se terao, nego eto to tako mora. Išao sam na posao. Odgurao sam sve ljude oko sebe. Nisam htio da se družim ni sa kim. Provodio sam sve vreme u kući. Gledao filmove. Dobro, volim inače da gledam filmove. Ali nisam pratio. Pažnja mi, nisam imao pažnju. Jednostavno nisam bio prisutan i nisam imao bilo kakva osjećanja ni prema čemu. Naravno, to su bile crne misli i tako dalje. To je trajalo recimo sveukupno za početak 3 godine. Dok me roditelji i tetka nisu pitali da li mi treba profesionalna pomoć. Naravno, ja to vrlo poštujem, ali sam ja bio u ubeđenju da ja to mogu sam. Jer sam generalno čvrstog karaktera i tako sam im prestao, rekao sam dajte mi još vremena, ja to mogu sam. Oni su to naravno ispoštovali. I počelo je sa šetnjama. Veoma dugačkim šetnjama od 20, 30, 40 km. Normalno, svakodnevno. I dalje sam imao posao, nisam radio mnogo. Na posao sam išao pešaka, što u Beogradu nije tako jednostavno, pogotovo ako živite na drugom kraju grada. I to mi je postalo normalno. Ali mi to nije bilo dovoljno, jer sam sad imao želju. Uvidio sam da postoji veoma veliki problem, jer sam ja recimo do svoje 25. godine, tad je problem recimo i počeo,
bio 24 časa srećan, veseo, ljudi me znaju kao takvog, znaju me i posle, samo ne znaju ono šta se krilo meni. I naravno, to je bio prvi korak da prihvatite da je to problem. I to je veliki problem. Nije to neki problem koji će proći. U stvari kako za koga. Nekom je to veći problem, nekom je to manji problem, ali u svakom slučaju problem. Nakon što sam prihvatio da mi je to problem i da me remeti, to je da sam zombi, da ne živim, da imam crne misli, odlučio sam stvarno da se pozabavim time. Sad, to nikako nije bilo lagano. Morao sam da se teram na svaki korak. Terao sam se da idem na posao. Terao sam se da idem u prodavnicu. Terao sam se da idem da se istuširam. Znači, na svašta sam morao da se teram. I bilo mi je jako teško. Predstavljao mi je veliki problem. Htio sam samo da ne radim ništa, da egzistiram. I to mi je bilo teško. I onda sam terao sebe da trčim. Doduše, ja se skoro ceo život bavim sportovima raznim. I u tom trenutku sam još uvijek bio student na fakultetu za sport i fizičko vaspitanje. Tako da mi je sport bio normalan. Ali, isto tako nije mi nepoznato da imam duže periode nebavljanja sportom. Po 6 mjeseci, godinu dana. Eto, jednostavno, i kad sam bio dobro, to mi je bilo nekako najđi period. Gledam filmove. Ali u tom trenutku sam odlučio da to prekinem i da radim nešto korisno za sebe. Počeo sam da se teram, da trčim. Trčanje nisam nikad voleo. Uvijek sam voleo neke ekstremnije sportove. Jer trčanje mi je, ne odmah, ali vremenom, kako sam se terao da trčim, jer mi je bilo recimo i brže da dođem na posao trčeći nego da pešačim. Vremenom trčanje mi je postala meditacija. U smislu, normalna meditacija gdje vi sedite i dišete, razmišljate o disanju, to jest trudite se da ne razmišljate ni o čemu. Kod mene ne radi jer problem je to stanje mirovanja. Za mene je trčanje bilo meditacija. Zato što dok sam trčao, trudio sam se da razmišljam isključivo o disanju. Samo o disanju. Znači da stavim po strani bilo kakve probleme, bilo šta što me muči. Ili tako, naravno, ne ide to tek tako, za to mi je trebalo dosta vremena. I pola, malo razmišljate o nečemu što vas muči, malo se trudite da razmišljate o nečemu lepom, mada to je bilo teško. I onda, kad se malo isrušite, znači za to je moram malo duže da se trči, razmišljate o disanju. Jer vam disanje je ključna stvar. To je trajalo isto nekoliko godina, dok ja nisam počeo da dolazim malo k sebi, gdje mi više sport nije bilo toliko teranje, nego sam počeo malo i da uživam u tome. Počeo sam opet da radim i neke druge sportove, neke možda malo ekstremnije, malo manje ekstremne, ali u svakom slučaju generalno volim da menjam sportove i radim dok mi prija. Kad mi interesuje nešto drugo, ja pređem na nešto drugo. Nikad nisam trenirao zbog fizičkog izgleda,
nego zato što mi je lepo dok radim taj neki sport, bilo koji. Stvari su krenule na bolje, recimo nakon 5-6 godina. Bio sam ja okej, nisam više bio u velikom problemu, i dalje problem bio tu, ali nije bilo toliko strašno. Tek kad sam tako malo živnuo i krenuo da vodim normalan život opet, da se družim s ljudima, jer treba vam tuđa energija. Nažalost moram tako da kažem, malo uzimamo tu energiju, krademo, a ne dajemo je baš za uzvrat. Ali to samo u nekom početku, pošto generalno ja volim da razmenjujem energiju. Ja volim da je pružam. I kad dođete dotle, da možete i da je pružate, onda vam je još bolje. Jer samo uzimanje energije nije dovoljno. To vas ne oporavlja. Razmjena energije vas oporavlja. Isto tako, razmjena energije sa prirodom je jednako bitna, možda čak i bitnija. Jer iz prirode možete sve da uzmete. To je nešto predivno. Počeo sam češće da idem u prirodu, da idem u šumu. Počeo sam da se bavim penjanjem. I u trenutku kad sam počeo da budem bolje sam sa sobom, bez ikoga, da, pre toga ja sam neko ko nije mogao da bude sam. Bio sam non stop u društvu, jer nisam znao da funkcionišem sam, do tog trenutka kad je počeo problem da postoji. Onda sam sve gurnuo od sebe i provodio skoro sve vreme sam. I to nije loše, jer sam naučio kako da živim sam. Sam sa sobom, sam sa svojim mislima, što je naravno najteže. I mislite onda, bit će mi lakše ako nađem nekoga. Da, malo je lakše, ali i dalje ste vi u svojoj koži. Taj neko može samo malo da vam pripomogne, ali ne može da vas izleči. Nemojte to da očekujete od ljudi. To morate sami da uradite. Shvatio sam to. Probao sam. Vidio sam da ne može niko da me izleči. I onda sam opet nastavio sam. I u trenutku kad sam postao stvarno dobro, a taj trenutak je došao, mislio sam da nikad neće doći taj trenutak, da je to nemoguće, da ja ne mogu da se oporavim, da svašta sam mislio. I onda kad je došao trenutak, nije naravno došao odjednom bam, sad mi je dobro, nego se u to polako uvodilo. Kad sam došao do tog trenutka da shvatim da sam ja sad u stvari dobro i da uživam u svom društvu, ali isto tako da mogu da uživam i u tuđem društvu. U tom trenutku stvari počinju znatno da se menjaju. Jer nisam pročitao knjigu, što je knjiga od oca Tadeja, kakvi su vam misli, takav vam je život. Nisam pročitao knjigu, ali sviđa mi se rečenica koja je apsolutno istinita, normalna stvar. Kad vaše misli postanu zdrave, život vam se menja. Dobre stvari vam dolaze. U tom trenutku, kad sam postao dobro, kad sam krenuo da uživam, da idem često u prirodu i sam i sa drugarima, krenuo su dobre stvari da se dešavaju. Posao je postao bolji. Upoznao sam devojku koja mi je sada žena. Znači, to je za mene nekako bila bitna stvar. Jer sam želeo porodicu. Sad imam porodicu. Sad imam ženu i dijete. I uživam. Ostale su mi navike kretanja. I dalje imam
trenutke gdje imam neki mali psihički pad, što je normalno. Zdrav sam, prav sam i ja to lečim na taj način što, evo, na primjer, sad sam super, ne radim to zbog toga, ali na primjer odem na ovakvu turu, penjem se na planinu ili trčim. Trčanje mi i dalje znatno pomaže. Ili radim neke druge ekstremnije sportove kao što su slackline, highline, snowboarding, skiing, svašta nešto. Manje ekstremne sportove, više ekstremne sportove, nije bitno. Bitno da je sport, jer sport mi pomaže u toj mojoj meditaciji gdje ja razmišljam samo o disanju, samo o nekom pokretu, gdje ostavljam ostale stvari po strani. Ovo je recimo neki prvi deo koji sam htio da vam ispričam kao uvod, jer sad dolazi vrijeme doručka. Popeo sam se, vrh možete da vidite odavde, ali tamo mi se ne penjao, tamo ne mogu direktno da se spuštam, ali zato ovdje ima mali vrhić. Tu ću da doručkujem, popijem čaj i da krenem da se puštam dole. Nastavit ću ovu priču o nekom drugom prilikom, vrlo skoro, vjerojatno sa izvođenjem nekog drugog sporta. Zašto vam pričam ovo? Generalno i postavljam na YouTube, Instagram videe koji su vezani samo za sport, isključivo za sport, kako ja izvodim neke stvari. Nadajući se da će ljudi da vide to i da kažu: čoveče, pa ovo djeluje interesantno, vidi kako on dečko uživa, pa daj da ja to probam, možda će meni da bude tako lepo. Možda se neko natera, možda se ne natera, ali tu ne mogu da pogrešim. Naravno, što se tiče ekstremnih stvari, tako ide na sopstvenu odgovornost. Tako da, vidimo se ovih dana u nekoj drugoj epizodi, gdje ću možda opširnije da objasnim neke stvari ili obrazložim. U svakom slučaju, sve je na osnovu ličnog iskustva. Ovo je prelepo. Kako da ovo ne bude dobro ovdje. Fantastično. Dobro jutro. Lepo provesti dan. Ćao, čao. Da. Razlog zašto sam dobio želju da vam pričam o ovom jeste zato što se broj ljudi koji imaju sličan problem u mom okruženju povećao. I vidim na nekom generalnom nivou mnogo se povećao broj ljudi koji imaju neki duševni nemir ili pate od depresije. Razlog za to, svoje mišljenje, ću vam reći u nekom sljedećem trenutku. Uživajte, ovdje ja sad da se spuštam. Ćao!